članovi ne njegove familije, već porodice. 39 žena, 94 dece, 33 unučadi, svi žive pod istim krovom, imaju svoju školu. Ali moram da kažem, Irina uvek nađe neke jako interesantne tipove, tako i ovoga puta. Večer nisu besna, ni kuća nije tesna, tu je sigurno homeschooling, Majo, tako da sve je na jednom mestu. Na 4. mestu zaista mi je zadovoljstvo da predstavim našeg sjajnog muzičara Slobodana Trkulju. Ja sam imala to zadovoljstvo da budem na nekoliko njegovih koncerta i čovek ne znam ni sama koliko instrumenta svira i stvarno je fenomenalan, ali ovoga puta je na 4. mestu zato što je rešio da 6. novembra u Studentskom kulturnom centru priredi koncert za bebe i decu. I to će biti sigurno Mesto broj 3. 50 godina je prošlo od kada je Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu za književnost. On je jedan od trojice Slovena koji su ikada to dobili, a ove godine je otvoren spomen muzej u Sokobanji, u hotelu, u apartmanu 144, gde je on i pisao, to je bio njegov apartman. To što sada u vlasništvu hotela je zatvorska ustanova, nema veze, o tome ćemo drugi put, ali evo Ivo Andrić je konačno u svom apartmanu. Na 2. mestu je Nikola Kojo. Ne samo zbog filma Parada Srđana Dragojevića koji ima premijeru preko sutra uveče u Beogradu, konačno, već i zbog jednog divnog intervjua koji je dao za Blic pre neki dan, na koji smo svi imali jako pozitivne reakcije. Nikola je čovjek koji malo govori, još manje za medije, ali kad kaže, onda lepo kaže. Na 1. mestu ove nedelje Nemanja Bračko. Mladi inženjer, diplomirani inženjer, master budući, koji je dao novo značenje reči patriotizam. On je patriota jer upisuje u Google mapu sve što se nalazi u gradovima Srbije i sad može da nas vidi ceo svet. Bravo, bravo, bravo.